što je škola zgodna, leči lenjost i samoću. Kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola zgodna, leči lenjost i samoću. Kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one družine, da delimo užine. Nema one družine, da delimo užine. Au, što je škola sjajna, u klupama par do para. Svaki šapac, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Au, što je škola sjajna, u klupama par do para. Svaki šapac, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one s kikom koju ne dam nikom. Ma nema one s kikom koju ne dam nikom. Au, što je škola zgodna, leči lenjost i samoću. Kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola sjajna, u krutama par do para. Evo još jednom želim da prvacima i njihovim roditeljima poželim srećan i uspešan početak njihovog školovanja. Oni mi deluju jako veseli, znači nisu uplašeni. Želeo bih da ovakav osmeh na licu zadrže tokom čitavog svog školovanja. Da ovo školovanje njihovo bude igra i radost i učenje i druženje, druženje sa vršnjacima, upoznavanje novih drugara, igre, radosti. Vidjet ćete, u školi se ne uči samo igra, idemo na ekskurzije, izlete, bit će nama super u školi. Ovaj program predviđen je tako da je predzovan, znači, buduće, u stvari, krećit će mali program. Evo iza mene su petavci. Pre 4 godine oni su tu neki školovani, a evo sad su pripremili jedan kratak program za vas, pa onda ću učiteljica da vas prozovu, pa onda svi zajedno negdje oko pola 11 otići ćemo do škole, dolazi fotograf da liči imaju za uspomenu ona zajednička fotografija svih prvaka naše škole. Evo, uživajte. Dobrodošli svi prvaci, postali ste sada đaci, neka vaše školovanje bude lepo putovanje. Svaka knjiga prijeta, ne čeka vaše sjajne, budite nam veseljaci, ko na grani mali vrapci. Dobrodošli svi prvaci, postali ste sada đaci, neka vaše školovanje bude lepo putovanje. Svaka knjiga krije tajne, čeka vaše reči sjajne, budite nam veseljaci, ko na grani mali vrapci.
ostane. Aha, evo ga. Ćao, bracis, šta ima? Šta ima? Ima, braco, ima. Ima da dobijemo po naopravdani. Eto šta ima. Pogledaj. Zakasnit ćemo garant. Ma šta se brineš? Smislit ćemo mi neku pričicu. Znaš da sam ja za to car. Pričicu. Pa zar ih ima još? Sve si do sada izmislio. I to da ti je bolesna mama. I to da ti je umrla baba. I babine babe baba. I to da ti papagaj ima grip. Mačka svrabež. Riba gušenje. Ne mogu da verujem da ti za sve imaš opravdanje. A šta se pre ne diraš bolje? Kao da će škola pobeći. Ne mogu da verujem da si toliko zagreo za školu. Oma čoveče, važan je početak. Prvi utisak. Posle se ide ko podmazan. Tralala, tralala. Zar ima još neko ko padne na te fore? Zar ima još neko ko veruje te bajke? Evo crleta pa njega. Školo, školo, ja te volim školo. Da te nema, skroz bi se razbolo. Šta ovaj trabunja? Halo, Rika, hajde na! Ode u transu. Ej, senjaru, probudi se, koji ti je mantra? Ljudi, zaljubi se. To se zove vest. Svaka čast, izgleda malo. Kocka se pa ne čoši. Kocka se pa na. Jel ti to nas? Ma ozbiljno. Stani malo, bratic. Sedi na ovu klupu i objasni ti meni u koga si se ti to zaljubio. U školu. U školu! Čujem ja ti mnogo. Čuješ, obožavam. Eto, Kule, vidiš li se pravi učin? Moram da sednem. Osjećam da ću se nasvijestiti. Sve mi je jasno. I to da su ljudi išli na Mars. I da su klonirali prve ovce. I da su Japanci napravili kockaste lubenice. Ali da se neko zacopao u školu. Pa to mi ne ide u glavu. Nego reci ti meni, Colence, kada si ti zaljubljen u školu? Pa od onog trenutka kada me nastavnik premestio u prvu klupu. I zato voliš školu? Aha. Čekaj, sad ni ja ne razumem. Objasni ti nama. Kakve to veze ima sa zaljubljivanjem? Ima i tekako ima. Pogledajte mog partnera. Zdravo društvo, zdravo crle. Hoćemo li u školu? Idemo dušom. Ode, jel misliš isto što i ja? Naravno. Onda prvaci, hoćemo li u školu? Da! Onda trebamo u školu! Zdravici prvaci. Ništa jutro s ceo grad, ulicama i po sad, neka deca prvaci, čujem da su to prvaci. Dobrodošli, mali đaci, dobrodošli svi prvaci. Nek vam svaki novi dan bude lep i nasmejan. Dobro nam došli, dragi drugari. Ovo je dan svečan za vas. Rad, igra, ljubav i sloga ogrnuće sve vas. Dečki savez je kolo dece svijeta. Od danas i prvači. Skoro ćete moći da izrasteš uspešnog čoveka. Lako ćeš petlju znanja otići daleko. I zato osmeh na lice, na učenje se baci. Crtaj, piši, računaj broj, a kad završiš posao ovaj, na kraju školovanja uspeh ti stoji. Sad pričaš, odgovornost prvaka, ali odgovornost nije briga. Drugovaćeš sa dosta đaka, ali najbolji drug je knjiga. Raduju se svi prvaci, postali su pravi đaci. Radost teče kao reka, u školi ih znanje čeka. Nek vam osmeh krasi lice,
a petice knjižice. Te pa srećno od početka, puno znanja i napretka. Svoj dečici, svima, a posebno prvaci. A sada bih pozvala jednu osobu koja za mene i moje drugare u prethodne 4 godine bila jako važna u našem životu. To je učiteljica Violeta Keljač. Sad će prozvati učenike odeljenja 1.1, a kako ih bude prozivala, oni će se peti na bit. Dobar dan svima. Čuli ste, ja sam učiteljica Violeta Keljač i učit ću ovde učenike 1.1, odeljenja 1.1. Batinić Vlada. Matinić Stanimirović Miloš. Bogdanović Aleksej. Može i tako. Danilović Ana. Dimitrijević Zdravko. Đurđević Doroteja. Đurđević Luka. Đuričić Anastasija. Đuričić Katarina. Ilić Filip. Janković Viktor. Jarčić Luka. Jelić Denis. Jelić Mihajlo. Marinković Viktor. Milosadević Đurđina. Pavlović David. Pavlović Luka. Pavić Ognjen. Popović Ognjen. Stamenković Filip. Stanojević Nevena. Stojedinović Mateja. Ćosić Mateja. Učiteljica Stana Petrović prozvaće učenike odeljenja 1.2 iz Vaškog Dola. Dobar dan, ja sam učiteljica Stana Petrović. Arsenijević Anastasija. Stojmenović Elena. Marinković Elena. Stevanović. Pavić Veljko. Stevanović Đorđe. Antić Mihajlo. Anđelković Aleksandar. Dragi moji prvaci, pre nego što odete u svoju učionicu, želimo da obećate ovde pred učiteljima, roditeljima i nama da ćete čvrsto obećati da ćete biti dobri i vredni đaci. Jel obećavate? Da. A ne tako, već da položite đačku zakletvu koju ću vam ja čitati, a vi ćete ponavljati za mnom, deo po deo.
Da im svima na znanje. Da ću učiti vrednost. I steći poštovanje.